Decembar mesec je stigo, dolazi nam nova godina, a sa decembrom i velika prednovogodišnja sniženja. Jedno od najvećih desila se ovde u Kragujevac plazi na prvom spratu u H&O ispred koga se upravo nalazimo i ja pretpostavljam da ste svi dobili na kućnu adresu ove kataloge H&O-a. Naravno, sniženje za vlasnike VIP kartica, vlasnik VIP kartice možete postati već prilikom prve kupovine u H&O. Veliko sniženje od 25 do čak nevrovatnih 40%, ali to nije sve. Ukoliko donesete ovaj katalog u H&O, napravite kupovinu, skeniraju vam ovaj bar kod, dobit ćete još dodatnih 5% popusta. Idemo sad u H&O da vidimo šta ovde sve na tom velikom, nevrovatnom popustu. 25 do čak nevrovatnih 40%. I kao što smo rekli, ovde u H&O je sve na prednovogodišnjem sniženju od 25 do nevrovatnih 40%. Kako to izgleda na primjeru, evo smo sada na delu gde je aksesora iz marama koja je koštala 590 dinara, sada je snižena na 25%, pa možete kupiti za svega 443 dinara, recimo ova. Onda tu vidite i veliki izbor tašni, a tašne su bile 2990 dinara, a sada neki od njih možete kupiti za svega 2243 dinara, a kajše koji su bili 690 dinara, sada su 518 dinara na ovom nevrovatnom sniženju. Naravno, ovde na sniženju možete kupiti i žensku jaknu. Ima ih u velikom izboru boja i vidjet ćete kasnije i puno modela. A ove jakne su bile 6900 dinara. Sada ih možete kupiti po ceni od 5243 dinara i ovo je zaista nešto lepo za zimu. Evo jedne plave. Pored ovih jakni, ovde ćete naći dosta toga. Tu su veoma interesantne pamučne bluze kojih ima u raznim bojama i dezenima. Njihova cena je bila 1490 dinara, sada ih možete kupiti za 1118 dinara. I naravno, tu je još puno modela jakni. Recimo, ove jakne su bile 7990 dinara, sada ih možete kupiti po ceni 5993 dinara. Da vas podsjetimo, ukoliko dođete sa katalogom koji ste dobili na kućnu adresu, a katalog možete naći i ovde, dobit ćete još 5% popusta na sve ove popuste, zaista neverovatno. H&O na velikom prednovogodišnjem sniženju snižene je i muška garderoba i to dosta. Ovde vidimo neke fantastične dukseve koji su vrlo praktični i jako lepi. Njihova cena je bila 1990 dinara, sada ih možete kupiti za svega 1493 dinara. Naravno, i pantalone su na sniženju. Njihova cena je bila 3990 dinara, sada ih možete kupiti za 2993 dinara, ali ovde ima još interesantnih stvari na sniženju. Evo sjajnih džempera na V sa zakopčavanjem. Cena je bila 2490 dinara, sada ih možete kupiti za 1868 dinara. Naravno, takođe lišene pantalone 2990 dinara, sada ih možete kupiti za 2243 dinara, ali i veliki izbor jako lepih pantalona.
koje malo podsjećaju na farmerice, onako je platna sa džepovima sa strane, cena je bila 1990 dinara, a sada je 1493 dinara, gotovo je sve na sniženju od 25%, neke stvari su snižene i 40%. Ovde vidimo jedan sjajan džemper čija cena je bila 2490 dinara, sada ga možete kupiti za 1868 dinara. Još puno, puno interesantnih stvari, pa šta da vam kažem, dođite u H&O, iskoristite ovo zaista neverovatno pred novogodišnje sniženje, a gotovo je sve ovde sniženo, kao što vidite, od aktuelnih zimskih stvari koje će vam svakako trebati ove sezone, pa pronađite nešto za sebe. Evo još jedan sjajni džemper za vas. Everybody just have a good time. Let's go. Party rockers in the house tonight. Everybody just have a good time. Feel it, man. And we gon' make you lose your mind. We just wanna see it. Shake that. Every day I'm shuffling. And be the first girl to make me throw this cash. We get mine, don't be mad, now stop. Evo još ženske garderobe na velikom prednovogodišnjem sniženju ovde u H&O, jedna sjajna haljina čija cena je bila 2490 dinara, sada je možete kupiti po ceni od 1868 dinara. Takođe džemperi koji su bili 2490 dinara, a izgledaju ovako, sada su na sniženju i možete ih kupiti po ceni od 1868 dinara, a naravno ovde ćete naći još dosta toga, recimo košulje koje su bile 2990 dinara, sada su na sniženju 2242 dinara. I još da napomenemo i to da ukoliko dođete sa katalogom H&O-a koji ćete dobiti ili ste već dobili na kućnu adresu, a možete ga naći i ovde, dobit ćete popust od dodatnih 5%. I'm shuffling.